Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral smenom promenljive. Dakle, obično kad imamo ovakve integrale gde imamo neki kvadratni koren, rešavamo ih tako što uvedemo smenu, da je ili to što je unutar korena ili taj ceo koren jednak nekoj novoj promenljivoj. Znači, mi možemo stavimo ovako, recimo smenu da je koren iz x na kvadrat minus 1, jednako t. Drugim rečima, ovo ovde ćemo menjati sa slovom t. Šta bi se desilo ako mi to kvadriramo, da se ovde pojavi kvadrat, ajde, radit ćemo postupno x na kvadrat minus 1 pa na kvadrat, da je jednako t na kvadrat. Ovde se ponište koren i kvadrat i dobijemo da je x na kvadrat minus 1 jednako t na kvadrat. Odnosno, možemo da izrazimo čemu je jednako x na kvadrat, odavde x na kvadrat će biti jednako t na kvadrat plus 1. I sad to možemo da izdiferenciramo i imat ćemo da je izvod od x na kvadrat 2x i dx, da je jednako izvod od t na kvadrat je 2t, ovo plus 1 izvod od njega je 0 i dt. Uzmemo sad ovo i podelimo sa 2, imat ćemo da x dx jednako t dt. Ajmo da vidimo sve ovo što smo radili, da li nečemu može da nam koristi. Dakle, ja ću malo sitno ovo da istransformišem, znači to će dalje biti jednako integralu. Ja ovdje imam x dx, potrebno je da nađemo integralu neko x dx i da ga menjam sa t dt. Dakle, ja mogu ovo x na treće da napišem kao x na kvadrat puta x, prepišemo ovo koren iz x na kvadrat minus 1 i dx. I onda ćemo ovo x i ovo dx da menjamo sa t dt. Dakle, to menjamo sa t dt. Ovaj koren smo rekli da menjamo sa t i ostaće nam ovo x na kvadrat, a to x na kvadrat ćemo menjati s ovim ovde t na kvadrat plus 1. I onda sad možemo da rešimo integral. Dakle, umjesto x na kvadrat pišemo t na kvadrat plus 1, umjesto koren iz x na kvadrat minus 1 pišemo t, dakle bit će puta t, i umjesto x dx pišemo t dt. To je dalje jednako integralu od t na kvadrat plus 1, ovo t puta t će biti jednako t na kvadrat dt. To je dalje jednako integralu od, sad možemo ovo da množimo, množimo t na kvadrat puta t na kvadrat, to je t na četvrti, plus 1 puta t na kvadrat, to je t na kvadrat i dt. Pa to možemo da razvojimo na dva integrala. Prvi će biti integral od t na četvrti dt, a drugi će biti integral od t na kvadrat dt. To je dalje jednako sada. Rešavamo ove integrale po onoj standardnoj formuli. Dakle, imamo neki integral od x na alfa dx, gde to je jednako x na alfa plus 1, kroz alfa plus 1 i plus neka konstanta c. Dakle, u prvom integralu ćemo uzimati da nam je alfa 4, pa će to biti t na 4 plus 1 kroz 4 plus 1, plus drugi integral rešavamo istom formulom, uzimamo umjesto alfa d3, da je 2, pa će to biti t na 2 plus 1 kroz 2 plus 1, i plus neka konstanta c, odnosno to je dalje jednako, t na peti petine plus t na treći trećine plus konstanta c. I sad je potrebno samo da vratimo smenu, dakle, naš integral je po x, a ne po t, vraćamo smenu, svuda gde vidimo t pisat ćemo ovo koren iz x na kvadrat plus 1. Imaćemo da je to jednako ovo 5 dole, možemo napišemo razlomku kao 1 petina, dakle imat ćemo 1 petina koren iz x na kvadrat minus 1 pa na 5 plus drugova ćemo pisati 1 trećina kao razlomak, umjesto t na treći pisat ćemo koren iz x na kvadrat minus 1 pa na treći plus konstanta c. I to, ako hoćete, možemo da uprostimo ovaj koren, da pišemo kao polovinu gore u eksponentu, dakle to će biti jednako x na kvadrat minus 1 na 5 polovine, ovo polovina je zamena za koren, plus 1 trećina x na kvadrat minus 1 pa na 3 polovine i plus neka konstanta c. I to je rešenje ovog našeg integrala. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.